Ovo je prva manifestacija koja se posle dužeg vremenskog perioda održava u selu Barije Čiflik, a za njenu organizaciju zaslužna je mesna zajednica sela, koja je uz pomoć lokalne samouprave i drugih sponzora uspela da realizuje ovaj projekat. Za početak pozivam predsednika mesne zajednice Milana Radovanovića da nam se obrati. Na tako lepoj najavi i ja sam počastovan što vas vidim u ovolikom broju, baš sam iznenađen i to prijatno sam iznenađen da imamo ovoliki broj dece i njihovih roditelja u našem selu, jer je ipak ovo, kao što je rekla Milica, manifestacija koja se odigrala posle dugih niz godina i tako ćemo da nastavimo da se družimo sa našom decom i da njima pokažemo da se u selu lepo živi. Hvala vam još jednom. Prilikom bi i eto dao reč gradonačelniku koji nas je udostojio da dođe i da otvori ovu manifestaciju. Hvala Milane. Dobar dan svima. Dobar dan. Kako ste? Dobar. Drago mi je što vas vidim i ja ovako lepo nasmejane i što je dvorište puno i gotovo premalo za broj ljudi koji su ovde. Meni je izuzetno veliko zadovoljstvo kad vidim lepo organizovanu mesnu zajednicu, decu, puno osmeha i veselja, jer zato se živi. Mi zaista želimo da Pirot bude grad dece, da bude grad osmeha, da bude grad sporta, a danas je sve to u Barije Čifliku prisutno. Hvala Milanu i mesnoj zajednici, ovo je dokaz da kada imate aktivne ljude i kada pokucate na nečije vrata, ona se otvaraju i pruža vam se pomoć. Vama želim, deco, da uživate, da imate lepo uređenu školu. Mi smo se dogovorili sa direktorom da u ovoj školu malo uložimo novca, da ona bude što je moguće bolja za učenje. 3 kilometara od centra grada smo, video sam mnogo lepih kuća kada sam dolazio ovde i zaista Pirot treba da bude dobro mesto za život, ali i Barije Čiflik i druga sela treba da budu dobro mesto za život. I ovakve manifestacije to i čine. Hvala vam i zabavljamo se zajedno ovde.